za fanove sa Facebooka i YouTube-a. To je Marko Milutinović, gentleman, to je moj brat Relja. Evo, Vlada, malo umoran. Gde si, Vlado? Gde ste, ljubav moja, šta ima, kako ste, šta radiš? Da zapalimo grad Beograd. Ajmo neka harmonika sad. Ajmo. Veliki pozdrav svima. Šalim se, očekujete najveći hit uskoro i možda je tu Jagodina sa nama. Nadamo se. Veliki pozdrav. Ajde, čao.